Pre nešto više od sat vremena naš kolega Meho Mahmutović je primljen na odeljenje intenzivne jedinice zbog povreda zadobijenih u saobraćajnom udesu. Radi se o višestrukim teškim povredama. Van životne opasnosti je, stabilnih životnih funkcija i u toku večeri su praktično sve povrede zbrinute. Ostaće na lečenje najverovatnije u našoj ustanovi ukoliko ne dođe do nekih komplikacija.